licima. Alo, čivijaši, ajde jedan ovaj, malo mahnite ovde. Ajde, mahnite. E, ovo je, znači, rodna kuća moje majke, Bosiljke. Nalazimo se u selu Mesarci. Evo, za Srbe koji ne znaju kako izgleda stara srpska kuća, takozvana odžaklija Ćerpičara, da vidite kako to izgleda. Aj, Crki, da malo ti budeš mi glavni kamerman, a ja ću da prolazim, da pokažem gde se nalazi jacuzzi, gde se nalazi sve ostalo. I to. Ajmo, Crki. Ajmo, uvijek je lovo. Ajmo, upadaj. Upadaj. E, znači, evo nas, sad smo ušli u odžapiju. Znači, tu je rođena moja majka, njena sestra i brat. Nekad su se u Srbiji tako pravili kuće. Snimi malo krov gore. Snimi malo krov. Znači, to je ta nabijača od blata sa drvenim krovom. Kuća baš nije u nekom stanju, ali tu odavno niko ne živi. Tu je kao neki muzej ovdje u dvorištu Risojevića. Ovo je radio Marke Robert. To je otprilike, ovaj, sad se Robert, mislim da se zove Apple Macintosh. Nisam siguran, ali mislim da je to, ovaj, iz te firme sad Steve Jobs kupio Robert, pa je napravio Apple. Ovo je stari orman. Ovo je stari orman, nekad je tu bio radio. Nekad je tu bio radio koji je radio na magnet. Bez struje, hvatao je jednu stanicu, ne znamo gde je. Tu je naravno kazna za rakiju. Obavezno oružje svakog Srbina u svim ratovima, pa i u ovim današnjim. Imamo ovde, evo, ovo je dimilica za pčele, moj ujak, mamin rođeni brat je pčelar. Evo ga je stari ovaj, mislim, nije ovo baš često šta, star ovaj smederevac, ali je on star, ne koristi se. Ovo je, znači, bila kao neka dnevna sobica, sad idemo u spavaću sobu. E, ovo je spavaća soba. U malo lošem je stanju. Ovo ogledalo ovde stoji, pa evo, ja ga pamtim još kao mali, znači tu je 50 godina to ogledalo. Kuća je već pukla, ovde odavno niko ne živi. Evo je lula mog pokojnog dede. Čisto za one koji ne znaju, a ima takvih koji čak i nemaju sela, jer su se Srbi odavno odselili iz sela, nažalost. Kako to nekad izgledalo? Evo ga ovde kao mali muzej, ovde u dvorištu kod mojih tu Risojevića. Pa kako to izgleda? To je to. Drvo dole, drvo gore, okolo blato i nabijač. Ajde pođemo oko kuće da vidimo kako to izgleda oko kuće. Familiju i rodinu smo već snimili, evo kako to izgleda. Ovde, recimo, nije rađen, evo ovde se lepo vidi kako je ta nabijača, ta cigla od blata. Nema cerezita, ni desetke, ni dvadesetke, a u kući je sigurno desetak stepeni hladnije. Hladnije nego inače. To je otprilike cijela ta kućica. Ovde je furuna. Ovo je već nova furuna, tu je bila stara furuna gde su se pekli prsići i ostalo. Ono su pčele. Slima je Srki tamo. Ovo je bunar, naravno voda je stigla odavno, ali ima bunara. Nekad je tamo bila i bara, ali se isušila zbog komaraca. Nekad je bilo komaraca, ali su bili pitomiji pa nisu jedali. Ovde je ova mala magaža. I to je to. Pozdravi Srbiji. Ćao.